Boško Obradović je psovao. Šta? 20 narodnih poslanika se prijavilo za reč, Martinoviću, 20 narodnih poslanika opozicije. Zaključuje glasanje. Za 11 glasalo, 11 nije glasalo, 5 ukupno 16. Konstatujem da smo većinom glasova doneli odluku. Za Gorana je... A u trenutku kada sam govorio na konferenciji za novinare u polu Narodne skupštine, prišao je Boško Obradović koji mi je opsovao oca i majku. Čekajte, vi ste rekli da smo imali pravo da dobijemo reč, a znate da nismo dobili? To je način da se... Da. Možda pričaš mami i tati, da ti ne veruje niko više u Srbiji. Jer svi ljudi dobro znaju da ne daš reč opoziciji. Da, ne, ne, da. Dobro, ne, u redu je. Što nisi dao reč nikome na sednici? Evo kako se traži. Svi su se prijavili, preko 20 narodnih poslanika se prijavilo i tražilo reč. Nikome nisi dao reč. I sad ovde glumiš da neko drugi izaziva incident. A ti izazivaš incident. Danima izazivaš incident od Narodne skupštine. Danima. Ja sam mu rekao, Boško, hvala ti, samo da ti kažem, otac mi je umro pre nekoliko godina, ali nema veze. Imamo mnogo važnija posla, ne da slušam Boška Obradovića. Ako imate neko važno pitanje, da vam odgovorim. Ovo je direktna direktiva drugog Aleksandra, Aleksandra Vučića, koji želi da zabrani glas opozicije u Narodnoj skupštini.